Dobrodošli, ovo je Ženska TV, gledate emisiju Sve o Evi. I danas je Eva vredna, radna i znatiželjna i traži odgovore na sledeća pitanja. Zašto su prolećne dijete tako često osuđene na propast? Zatim, koja frizura odgovara vašem obliku lica? Kao i na pitanje da li je umor okidač besa? Mnogima zima, pored zimskih radosti, donese i višak kilograma. Sa zracima sunca dolazi želja za idealnom telesnom težinom i sasvim razumljivom potrebom da skinemo upravo taj višak. Koje su najčešće greške kada su prolećne dijete u pitanju, odnosno koji su razlozi njihovog neuspeha? Prvi problem zbog čega te proletne dijete ne uspevaju jeste zapravo to što imamo potrebu da budu vrlo rigorozne, zato što želimo brze rezultate. I onda ulazimo u taj jedan začarani krug nerealnih dijeta. Dakle, obično se prolećne dijete drže na jedan vrlo, vrlo striktan način. Mi sada tu zamislimo da ništa ne jedemo po čitav dan ili da jedemo samo voće ili da ne jedemo ništa do 2 sata ili da ne jedemo ništa posle 5 ili da odmah isključimo neku kategoriju namirnica od koje smo se hranili, na primjer, to nam je neka svakodnevna, da kažemo, svakodnevni način ishrane. I samim tim ulazimo u taj neki začarani krug nerealnih dijeta i nerealnih očekivanja. Dakle, to je prvi razlog zašto proletne dijete ne uspevaju. Jednostavno su nerealne. Drugi razlog je što one predstavljaju naglu promenu ishrane koju smo do tada imali, što je jedna vrsta šoka za naš metabolizam. Treći razlog je... Te proletne rigorozne detoks dijete koje su uvek deficitarne da bi dovele do što bržih rezultata, oni nas lišavaju osnovnog oružja na proleće, a to je fizička aktivnost. Jer sa tako deficitarnim unosem namirnica mi ostajemo bez energije. A upravo treba da radimo ono suprotno, da se hranimo adekvatno, da bismo mogli da iskoristimo te tople proletnje dane, da zapravo budemo fizički aktivni i da nam to bude neki glavni da kažem, pokretači način na koji ćemo postići neku dobru liniju. Kao razlog neuspeha naša sagovornica navodi i ograničeni rok trajanja. Mi kada se negde opredeljujemo za tu proletnu dijetu, mi već imamo u glavi od kad do kada će ona trajati. I onda sad tu imamo 2 problema. Imamo onih nekoliko dana pre, kada unapred želimo da pojedemo sve ono što sebi nećemo dozvoliti u toku trajanja dijete. I onda naravno imamo sve one dane posle kada ćemo nadoknaditi i sve ono čega smo se lišavali ranije. I poslednji, da kažemo, razlog zašto te proletne dijete ne uspevaju i ne daju rezultate onakve kakve bismo mi želeli, jeste ono, jesu neka naša očekivanja, dakle da mi sa tom dijetom postignemo neku liniju koja će trajati, a zapravo se nerealno ponašamo, neracionalno se ponašamo. Naravno da vam moramo navesti primer nepravilnih dijeta. To su voćne, proteinske ili dijete koje podrazumevaju da jednu vrstu namirnica jedemo jedan dan, drugu vrstu drugi dan. To su dijete koje remete rad našeg metabolizma. A koje bi bilo dobro rešenje, odnosno recept kada je proleće u pitanju? Pod broj 1, organizam nam traži više tečnosti. Pod broj 2, traži nam više aktivnosti. Pod broj 3, priroda nam plasira veliki broj namirnica sa vlaknima. I upravo je to okosnica odgovora na to pitanje. Dakle, što više tečnosti. Ujutru 4 decilitra vode sa pola limuna ili sa cijelim limunom. Zavisi već od navike i kapaciteta. 40 minuta posle svakog obroka takođe počinjemo sa uzimanjem određene količine tečnosti koju povećavamo 20 minuta pre narednog obroka. I tako povećamo nivo tečnosti u toku svakog dana. Dakle, unosimo namirnice sa velikom količinom vlakana da bi održavala našu sitost i našu energiju na jednom ravnom nivou. I to je svakako uz neku fizičku aktivnost, lepe proletnje šetnje, pozitivno druženje, jer kada je sunce, proizvode se hormoni sreće, svi smo nekako pozitivni, to je onda pun pogodak. Više tečnosti, više vlakana,
više hrane koja sadrži složene šećere, više šetnje i više smeha. Umor je postao način života, nova epidemija savremenog društva. Izloženi su mu ljudi svih zanimanja, a izgleda da su mu naročito podložne žene. Dokazano je da je umor pokretač besa, zato je bolje malo dremnuti nego urlati na ukućane. Evo nekoliko saveta. Kada vam u glavi bubnji od ljutnje i besa, udahnite duboko, izbrojite do 10. Najbolji način da se stres drži pod kontrolom su sport, pokret i svež vazduh. To deluje kao pravo čudo. Također vam u smirivanju besa može pomoći i sledeće. Pomazite svog ljubimca. Kontakt šake sa krznom deluje kao prirodni stimulans za dobro raspoloženje. Značaj lepih mirisa često se potcenjuje. Oni deluju blagotvorno. Recimo, miris svežeg voća, posebno miris limuna ili tek pokošene trave. Slušajte muziku. Kad čujete svoju omiljenu melodiju, bit ćete smireniji i puni energije. Pospremite kuću. Vizuelni haos izaziva kod čoveka nelagodnost i pojačava nervozu i bes. Nije lako obuzdati bujicu negativnih osjećanja. Zato naučite na vreme da se nosite sa napadima besa i odmarajte. Shut up and sit down. Opšte je poznato da kada žena želi promenu, kreće od frizure. Nekada su te promene male, a nekada i drastične. Zato vas danas učimo kako da na osnovu oblika svog lica odaberete frizuru koja će vam najbolje pristajati. Devojke jako puno praktikuju to kad hoće da promene svoj imidž, da potpuno nešto, da potpuno promene izgled. Međutim, smatram da i to treba prepustiti svom frizeru, on će na osnovu oblika lica odabrati adekvatnu frizuru, što bi značilo da recimo neko sa okruglim licem nosi stepenastiju kosu ili šiške jako dugu ravnu kosu. Taj ovalni oblik lica zahteva te dosta kratke frizure jako lepo stoje i dužina kose do ramena. Kockasto lice naravno mora da se pokrije te oštre ivice. Znači talasasta duga kosa, recimo jako lepo stoji, šiške na stranu. Kod izduženog lica jako je bitno nikako, znači kosa na temenu da bude podignuta, volumen, nikako strogo zalizana kosa, recimo dužine da prelaze bradu kod duge kose stepenovi ili da recimo, pa ne znam, isto šiške na stranu. Srcoliki oblik lica je jako specifičan i kod njega baš se prate frizure do brade, znači te bob frizure do brade, nikako iznad. I imamo taj oblik dijamanta koji recimo kosa iza ušiju ili stepenaste frizure sa izvijenim krajevima, bob frizure sa volumenom na krajevima. Kada je reč o bojanju kose, koja pravila treba tada poštovati? Ja smatram da naspram tena i naspram boje očiju se jako dobro kombinuju boje, to jest i mušterija se jako brže prilagođava i pronađu u toj nijansi u kojoj su, da kažem, boje očiju. Dakle, tamnopute devojke sa tamnim očima, one njima ti topli tonovi stoje, znači nikako neke presvetle varijante, iako dosta njih hoće da ide u plavo, pa se ne pronađe nikako. Dakle, neki kestenjasti tonovi, to bi jako lepo sa tople varijante pristajale, dok devojkama sa bledim tenom više pristaju sa svetlim očima te svetlije nijanse. Koje su to frizure koje su trenutno najmodernije? Duža kosa je u modi, sa tim, kažem, stepenasto ošišane. Naravno, ja jako volim i kratke frizure, da kažem isto da se nose onako baš lepo mogu da izgledaju. Tako da bob frizure su isto i dalje u modi. Tako da kažem, u suštini ono u čemu se one pronađu, to je najbolje praktikovati.
A osim što je važno da odaberete oblik i boju koje se vama dopadaju, ukoliko je pravilno negujete, sigurno ćete biti zadovoljni svojom kosom. Jovan Dučić je rekao, u ljubavi kao i u religiji sve počiva na osjećanju i na verovanju u neverovatno. Drage Eve, verujte u neverovatno i vidimo se sutra.